Recce, Lucio, Forza Nuova, Direttrice per Nano, Missia, Rock and Roll. Ćao Andrija. Gde ste ljudi, šta ima? Ajmo, ajmo da slušamo muziku. Nas dvoje, počinjemo danas. Ko je prvi? Ja sam prva, ja sam prva, ja sam prva. Ua, tva. I Vesnici proleća, Ljubičice, izbacili su novu pesmu koja se zove Možda je vrijeme. Kako sam se ja oduševila ovim spotom, gledajte ljudi, this is art. Leto teško je u nama, crvena svetla, pratim stalno. Ona zove me u sobu, vuče me jako, vodi me tamo. Vuče me jako, vuče me tamo. Probali smo svašta da dođemo do. Došli smo do kraja, ali nikako da. Ne može nam pola, treba nam kontrola. Vreme je da odemo. Pa dobro, to je lepo kad možda ostaviš slušalcu da sam ovaj provali da. Šta je. Teško leto je u nama, vuče se tako, tako lagano. Probali smo svašta da dođemo do, došli smo do kraja, al nikako da. Nema žena pola, treba nam kontrola. Vreme je da odemo. Probali smo svašta da dođemo do. Došli smo do kraja, al nikako da. Ne može na pola, kupi se kontrola. Vreme je da odemo. Ali što recimo ti provaljuješ jer si devisarka? A po meni ja ne bi ništa provalio. Baš, ali baš... Lepo igra, ali ne razumijem se u te neke zanimljivo. Nove pohode. Da, da, nije ti fascinantnije nego što bi... Ne, ne. Ovo je dobra funkerica. Da. Sa lažicom lagano se ovde desio, baš bi, ne bi uopšte bilo lažo. Gotovo! Pa baš je Ljubičice. Ultra kratka stvar, 2.51. Možda je vreme, eto. Ali, dobra. It is short. Disco funk, dobro. Likey, likey. Okej. Okay.